Ako tražite solidan telefon za 300 evra, novi Realme 12 5G bi mogao da bude dobar izbor. U pitanju je pravi telefon za svaki dan, koji će moći da obavi većinu zadataka na zadovoljavajući način i to po prihvatljivoj ceni. Dizajn kućišta je u skladu sa serijom 12, ali bez zakrivljenog ekrana i ivica kao kod oba modela 12 Pro. Zadnja strana je plastična i stiže u dve boje, ovoj lila kao i zelenoj. Ovde nema veganske kože kao kod modela 12 Plus, ali to i nije loše zato što telefon sasvim fino leži u ruci. Iako su mu ivice oštre, zato što je tanak i lagan, sasvim je prijatan na dlanu. Lajsna je ovde od plastike napravljene kao imitacija metala i samo se nadamo da se neće brzo izgrebati, ali većina korisnika će i onako telefon držati u futroli koje se dobiju u kompletu, pa to verovatno neće biti problem. Na kućištu možemo da uočimo i priključak za slušalice, a u ekonomskoj klasi to je uvek dobra ideja, kao i stereo zvučnike. Čak i neki skuplji modeli ih nemaju i to je stvarno za pohvalu. Zanimljivo je da Realme ima i režim sa pojačavanjem zvuka za 200% koji je glasan. Ekran će prepoznati mokre prste, a sve je otporno na vodu u okviru standarda IP54. Čitač otisaka prsta je na tasteru za uključivanje i radio je solidno, poprilično brzo i skoro uvek je očitavao otisak bez greške. Što se tiče ekrana, u pitanju je LCD dijagonale 6,72 inča i rezolucije FHD+. Osvetlja je 950 nita, a osvežavanje do 120 Hz. Prikaz slike je korektan, solidno oštar, ali ne previše svetlo i kontrastan, što bi moglo da bude određeni problem baš kod direktnog sunca ili recimo dužeg čitanja teksta na ekranu. Ipak, za većinu situacija je dovoljno dobar, pogotovo za svakodnevno pregledavanje društvenih mreža ili gledanje filmova i serija. Telefon će moći da sniži osvežavanje do 45 Hz, što je dobro, zato što će tako sačuvati bateriju. Realme 12 ima jedan senzor glavne kamere i to vrlo dobri Samsung od 108 megapiksela, žižne daljine 24 mm i sa otvorom blende f1.8, što je dovoljno za lepe fotografije u skoro svim uslovima, čak i uz slabije svetlo. A uz sunčan dan dobit ćete vrlo atraktivne snimke, više nego dovoljno kvaliteta za 90% situacija. Realme je telefon opremio i trostrukim digitalnim zoomom direktno na senzoru, koji se dobija kropovanjem njegove poprilično velike rezolucije, i to radi sasvim dobro, odnosno do 3 puta povećanja neće biti problema. Aplikacija kamere nije među najbržima, ali nudi standardan set opcija uz intuitivno korisničko iskustvo. Ističemo dodatne filtere i režime na kojima je Realme radio sa stručnjacima za filmske efekte i mladi će ih izvesno koristiti. Video snimci su dobri sa solidnom stabilizacijom, ali kod dužih kadrova i pomeranja telefona vidjet će se štucanje i duhovi. Ipak, ništa od toga ne izlazi iz okvira ove klase. Pohvalit ćemo atraktivne noćne kadrove koji se ističu kako oštrinom, tako i dobrom dinamikom boja. Realme posebno ističe i mogućnost snimanja dobrih portreta, u čemu pomaže i senzor dubine, pa će zamućenje pozadine u većini kadrova raditi baš kako treba. Podržan je i digitalni zoom do 20 puta, ali ipak uz značajan gubitak oštrine za sve preko 3 puta. Selfie kamera je solidna i u okvirima segmenta. Sve pokreće MediaTek Dimensity 6100 Plus 5G chipset, a tu i 8 GB RAM-a i 256 GB memorije, što će biti dovoljno za većinu standardnih zadataka uz efikasan rad, što je uvek značajno. To znači da će baterija trajati više od jednog dana i to uz intenzivno korišćenje. Operativni sistem je Android 14 uz Realme UI 5.0. Sve radi stabilno, ali ne i najbrže, pa će se videti blaga usporavanja prilikom brzog prelaska sa ekrana na ekran ili između aplikacija. Igre su radile, iako ne na najvišim podešavanjima, a telefon se nije previše grejao čak ni tokom zahtevnih zadataka. Tu su i različite unapred instalirane aplikacije koje možete slobodno odmah da obrišete. Ističemo da je podržan i Mini Capsule 2.0, unapređena verzija popularnog sistema za obaveštenja, koja je baš dobro prošla kod mladih. Na njoj možete da dobijate najrazličitije notifikacije i parametre, od vremenske prognoze ili muzičkog ritma pa do događaja u kalendaru ili koraka koje ste prešli tog dana. Baterija je kapaciteta 5000 mAh, a podržano je punjenje od 45 W, ali nažalost Realme više ne isporučuje punjač uz telefon u Evropi, što je prava šteta. Za 30 minuta na punjaču inače dobit ćete 50% baterije. Realme 12 5G je solidan telefon koji donosi punu funkcionalnost uz vrlo prihvatljivu cenu. Mladima ili možda starim korisnicima koji ne traže ultimativnu brzinu, ovo bi i tekako mogao da bude zanimljiv izbor za svakodnevno korišćenje. Telefon se u Srbiji prodaje po ceni od 37.999 dinara.